Čelo, što ćeš štap skrivio? Ne znam, neko prodaje ove krive, šta vam pogleda, ne znam. Jel to je onaj novi, nama, prvi zabučaj riba? Vidio. Da dana nešto hoće. Bravo, majstri. Ovo je pravo fino. A ovdje se usplivo ispred mene. Još se izbacilo. Na suhu radi. Morat ćeš kod Ibre na balans štapa.